Ok, neka bude ovaj video, da li Vespa LML 150 cvaja sa 7 konja i jednim na njoj može 200 km autoputa. Da, Vespa bi sigurno izdržala da je neko sipao gorivo. Mislim, ona može da ide, ali joj treba sipati gorivo. Onaj osjećaj kad nema nikog u hali, pa je ceo prostor samo za mene. Ali, za danas moram da se vratim 6 meseci u nazad, tačnije u prošlost, i krenem sa pričom o ovoj lepotici. A ima sigurno godinu dana kako sam krenuo projekat Vespa LML, završio je i pre 6 meseci po prvi put radio test od Beograda do Kruševca. Kako Vespaja ide na autoputu? Opa. I standardno, kao i uvek, mogu da krenem sa celom pričom. 11. sati, opet kasnim, opet nisam krenuo na vreme, a vreme je odvratno. Tako da za danas imam u planu da Vespicu LML vozim iz Beograda do Kruševca, imam nekih privatnih obaveza, tako da idealan dan za test vožnje i za jutarnju frizuru. Gužve jednostavnim. I evo, ja sam iz gužve krenuo polako ka avali, ali prvi peh, tačnije koji se desio pre 2 dana, sajla za kvačilo je dosta loša. Ja sam to na putu rešio luster klemom, koja je sad malo pustila i treba zatezanje. Ništa, moram da ovo sredim. Pošto teško šaltam, kao da kvačilo stisnem do pola, ne full, nego do pola. Tako da ništa, Jovane, na posao! E sad ovako, sajlu sam sredio, koliko toliko, siguran sam, ali pošto je premavali, ovaj crni oblak koji ide na jug. Tačnije u pravcu gde ja trebam da vozim. Nisam siguran da li da idem na avalu Aralja ili da odem do Mladenovca autoput. Mala promena plana, pošto imam problem sa sajlom i ovo što sam sad uradio nije mi baš toliko sigurno. Idem ovako, mala promena plana, pošto sam sredio sajlu, ali nisam siguran u to, mislim nisam 100%, jer luster klema je jako loša kvaliteta, a i premavali, ide kiša. Tako da izletit ću na autoput i vozim tipa do Mladenovca, a možda čak i do Kruševca. Pošto mi je mnogo sigurnije da bacim u četvrtu i samo pun gas. Ako ne izgori mašina. Te quiero a ti.
500 metara je skretanje za Mladenovac. Ja sam planirao da samo do Mladenovca idem autoputem. Posle Topola, Kragujevac, preko Rekovca i Kruševca. Ali mi se nekako svidela ova vožnja autoputema i brže ćeš... Aj, imam nekih obaveza u Kruševcu, tako da brzo moram da stignem. I, okej, okay, neka bude ovaj video, da li Vespa LML 150 cvaja sa 7 konja i jednim na njoj može 200 km autoputa. Mislim, naravno da može, ipak sam ja majstorčina koja je pravila ovu Vespu. Da. Lagano. Da, Vespa bi sigurno izdržala da je neko sipao gorivo. Mislim, ona može da ide, ali joj treba sipati gore. Jel' još? To je to, prva dvominutna pauza, sipao sam gorivo, naravno, bio sam široke ruke, pa je išao do čepa, 1096 dinara, mislim. Ovo troši smešno i ja se nadam da ću stati za još neko. Iskreno se nadam da ću imati vremena za kafu. Dobro. Ok, dobar sam. Druga pauza, konkretna pauza za kaficu. Evo me na OMV pumpi. Tu, blizu Kragujevca i mislim da je pravo vreme za nekih 15 do 20 minuta. Pošto su mi se ruke svedile. Ajmo da. Šesti put pali iz prve. Ljudi, to je čudo. Dobar dan.
I posle 4 dana provedenih u Kruševcu, dobro, trenutno sam u Paraćinu, Vespa ide kao luda. Imao sam samo par pehova, cilindar, dva puta sajla, sada neće da pali kako treba, a ovako što se tiče je okej. Ide autoputem, ide magistralnim putem, pošto mi je sad više cool, jer imam vremena, Paraćin, Jagodina, Kragovac, Mladenovac, Beograd, i okej, radi. Mislim, naravno, ima još uvijek da se radi, nije ovo kako treba za put, mislim, kako bi ja želeo, ali za sad radi. I siguran sam. A sad brzo par kadrova do Beograda. Pa, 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 pa.